kaže tamo Sikiri koju su pevali Svetog Georgiju, kaže tvoja hrabrost je nadprirodna, neizreciva i neobjašnjiva. I zaista kada čitamo žitija svetih, pogotovo svetih mučenika, mi vidimo, često sam pričao o tome, ponavljam se, da ispadne nekome ko nema veru i ko u samom sebi ne vidi promene izazvane Duhom Božijim, momente kada nas Bog prosvećuje, kad nas osnažuje, kad nam da snagu i hrabrost, mi bi mislili, ne znajući za to, mislili bi da su to bajke, da je to neko napisao da zavede narod. Međutim, upravo je Bog dao toga istog Duha Svetoga nama, da nam pomaže u ovim našim životima, u našim teškoćama, a taj isti Duh Sveti je dat i svetim mučenicima, kao i danas velikom mučeniku Svetog Georgiju, koga proslavljamo. I zato mi razumemo, jer smo u istom duhu kao što je Sveti Georgij. Razumemo kako je on mogao da pretrpi takve stradanja, kako je mogao da, kaže, da u njegovom žitiju, kaže, na različite načine su ga mučili. Kaže, to su ga mučili, kasapili su ga baš. I kaže, Bog, posle toga kad su se umorili i ispraznili, kaže, Bog trenutno ga isceli, kaže, on postane kao nov, što bi rekli. I to se više puta dešavalo i najtvrđi bezbožnici tog vremena su, videvši čuda Svetog Georgija, odnosno isceljenja njegova i veru njegovu, poverovali su. Među prvima bio je, pošto su Rimljani bili idolopoklonici, oni su imali svoje bogove, znate, nosili su žrtve i tako dalje, i imali su svoje sveštenike, svoje žrece. I oni videvši ta čuda Svetog Georgija, oni su poverovali u Hrista i car koji je bio zaslepljen, koji nije video, bio je glavnog svog sveštenika žreca, poverovala carova žena Aleksandra, Dioklecijanova, i nju je ubio car. I ko zna koliko još ljudi, videvši čuda Svetog Georgija i blagodat koju je na njemu, poverovaše i biše ubijeni odmah potom, ali eto, postaše pričasnici Carstva nebeskog. Pre neki dan dovele naše vaspitačice ovdje decu. Dovele predškolce i dovele ove male, ove Pavle, 3,5 godine, 4. I ajde, oni imaju neka pitanja da postavljaju. I sad misli, dete ti postavi pitanje zašto se mi krstimo. Ja počeo da pričam, vidim da sam se upleo, šta ćeš ti detetu da objašnjavaš, mislim, ne mogu stariji da razumeju svetu tajnu krštenja. Ja počeo vidim da sam se zapravo, vidim da nema ništa od te priče. Kaže, jedan od malih, kaže, jeli, zašto mi kad se krstimo polivaju nas vodom? Rekao, da budemo čisti. I oni su bili zadovoljni, da budemo čisti. A stvarno, Svetog Jovana Krstitelja, znate da je on krštavao jevrejski narod da se očisti od grehova. Grehova jeste pranje vodom i jeste očišćenje grehova. I još plus ima niz drugih značenja. Kaže, a zašto pijemo vino? Zato što je lepo. Rekao, zato pijemo vino. Tako da se tom decom koja, kažem, blagodatna i blagoslovena, koja dolaze u crkvu i koja crkvu počinju da doživljavaju kao svoju kuću, koju roditelji počinju da vaspitavaju u duhu pravoslavlja, njihove duše, ako naravno počnu da žive tako, počinju da liče na duše svetitelja. I eto, na Georgijevu dušu. I onda kad deca, znate, naravno, sva naša deca i su i na internetu, i ovamo i onamo, ali znate, kada imaju dobru bazu Duha Svetoga, dolaska u crkvu i vaspitanja dece, a iznad svega dobrog odnosa između roditelja, jer je to ključ plus pobožnost, onda deca, kažem, preobražavaju se i postaju kao svetitelji. I onda je isključena mogućnost dešavanja ovih događaja koji su se nama desili. Jer jedan pravoslavni hrišćanin koji vaspitava svoje dete shvata koliko je egoizam opasan. I nikada neće govoriti svome detetu da je najlepše, da je najbolje i da je najpametnije, jer kad to dete stvarno pojma nema, ono će pomisliti da je to stvarno tako, međutim kad uđe u realan život, kad dođe u vrtić, a tek u školu gde su deca surova,
kada vidi da to baš nije tako i da postoji niz mehanizama da se to dete izopšti na ovaj ili na onaj način, onda to dete doživljava tektonske promene u sebi, rastura ga unutra, dolazi u potpuni konflikt sa sobom i nažalost dešava se ovo što se dešava nama ovdje. Zato treba da se trudimo da decu našu vaspitavamo u hrišćanskoj vrlini, u blagodati Duha Svetoga, u Sveto-Georgijevskom duhu. Jer vidite, današnja deca i današnji ljudi, oni misle da si ti heroj ako napraviš neko delo da ćeš unesrećiti ne znam koliko ljudi. A pogledajte herojsko delo jednog pravoslavnog hrišćanina Svetog Georgija. On je dobrovoljno krenuo na smrt, odrekao se svih počasti, svog bogatstva i svega što je mogao da ima u ovome svetu i krenuo u dobrovoljno stradanje i smrt za Hrista. Jer znajući da, i ako umre živeće, znajući da je Bog naš, Bog vaskrsenja, Bog večnog života. I to je nama imperativ, da budemo sa Bogom našim. I kad mi budemo sa Bogom našim, i kad budu deca naša sa Bogom našim, ni smrt im neće i ni smrt nam neće moći ništa. A šta mi radimo? Mi pokušavamo da zaštitimo našu decu, da ih obezbedimo na ovaj i na onaj način, različita osiguranja, a ne shvatamo da je Bog naše osiguranje i naša sigurnost. Ne shvatamo da On jedini može da sačuva nas i našu decu. Znate i sami, kad ispraćate decu u školu, kad ispraćate decu uveče u grad, koji imate malo veću decu, šta radite? Potpuno ste nemoćni. Ne možete ništa. Ništa ne možete, osim Bogu da se molite da ih Bog sačuva. Možda da bdite, da čekate da oni dođu, možda će doći, možda neće doći. Ali najvažnije je Bogu se moliti da Gospod sačuva tu našu decu. I šta time dobijamo? Dobijamo još jaču veru, poverenje u Boga, a i dobijamo taj mir i naravno spuštamo taj egoizam koji nas kolje sve. Jer tom preteranom brigom mi pokazujemo egoizam, da smo mi ti koji smo uzeli ulogu Božiju da štitimo našu decu. Mi našoj deci možemo da damo samo dobar primjer, da ljubimo svoje supruge i svoje supruge, tako da to je ono što mi možemo da damo. Mi smo potpuno pobrkali lončiće, potpuno smo počeli da živimo u duhu ovoga sveta i misleći da ćemo nešto učiniti, a kraj svega je strah. Pogledajte koliko se ljudi boje. Ljudi su u potpunom strahu. Ne vezano za ovo što se desilo sa ovom javnom decom pobijeni, nego uopšte od neizvesnosti. Da li će ovo, da li će ono. Da li će nestati ovoga, da li će nestati onoga. I onda imamo tu varijantu da neko ide na biciklu i nosi 50 toni toalet papira. Potpuno ludilo. A nama Bog treba da bude sigurnost. On treba da bude prosvećenje naše i onda ćemo biti sigurni iskustvom da je On sa nama, kao što je Georgij bio. I evo ga živi dan danas, slavimo ga kao krsnu slavu. I tako i mi treba da se ponašamo i tako da živimo. Živimo potpuno predani volji Božijoj, a radimo svoje poslove, naravno da ne ispadne da ne radimo ništa, nego radimo i predamo se volji Božijoj. To je mnogo važno. Tako? Šta da vam kažem? Neka blagoslov Božiji bude sa svima vama. Ne bojte se. Sve vaše brige, sve vaše strahove poklanjajte Gospodu. Dajte da On preuzme, a vi se trudite u borbi protiv greha, protiv promašaja svojih ličnih, tu se trudite. Neka blagoslov Božiji bude sa svima vama. Molite se za ovu jadnu decu, pobijenu, nekim Gospod daruje carstvo Božje, neka oprosti grehe, ako su kakve grehe učinili roditeljima njihovim, neka Gospod da uteku, da ih provede svoj svetoj sabornoj apostolskoj crkvi. Jer nema gore stvari, braćo i sestre moja, od neverovanja. Nema gore stvari od neverovanja. Nije lako roditelju, kako je lako, ja pričam, to je ko izgubi svoje dete. Ali zamislite kako je roditelju koji izgubi svoje dete, pa u Boga ne veruje i ne zna da će se sresti sa svojim detetom, da će se zagrliti sa svojim detetom i biti u večnosti sa svojim detetom. To je najveća tragedija. Neverovanje je najveća tragedija. Zato pomolimo se za te roditelje da im Gospod otvori oči i duše, da veruju Gospoda, da
promene svoje živote i da sa nadom idu kroz ovaj život i bolom, naravno i teškoćom, koje ne možemo mi da zamislimo, kojima se to nije desilo, da im Gospod poda snage i vere, da znaju da će se svesti sa svojom decom, da Gospod upravo je On naš Gospod zbog toga, zbog ovakve situacije koje su se desile, da one ne budu krajnje tragične, nego da budu prelazak i smrti u život. Amin. Recimo